Buba i Bibi. Čarobne čarape. Još malo i gotovo. Ovo je moje porodično stablo. Evo čekam da odnesem u vrtić kako bi voljela da vidim sve ove moje prepke. Bake, dede, prabake i pradede. Sve ove pre njih. Kako bi to bilo divno. Sve sam čuje, ali nešto se ispričalo. Bubo, nema više čekanja. Treba da nađemo čarobnu vunu, preslicu i vrteno. Pa će ti veštica Savka isplete jedne vunene čarape od 7 milja. Kad gi obuješ, ima da osetiš svi svoji preci, će gi osetiš u srce i u dušu. Kada krećemo? Vlasto, Bubo, nemojte da zaboravite da pozovete Vlasinsku kačunčicu i čemernog ognja. Ko su ti? Šta već? Dobre, malo da zaboravim. To su zmajevi, pričala mi seznalica. Kačunčica živi na Vlasini i svakoga jutra se umiva čarobnom bisernom rosom, koja joj daje posebnu moć da putuje kroz vreme. A čemerni oganj, on živi u velikoj kuli na planini Čemernik. Ima moć da otključava vrata između prošlosti i sadašnjosti. Uzjaš, zmajevi, a ajde da se upravljamo na rabotu. Da ne zakasnimo. Ne mora mnogo Savka da se uspava. Idemo u crnu travu. Tamo su vuna, preslica i vreteno. I Savka čeka. U kućici na kraj sveta Savka igle hitro miče, al to nije tek štrikanje, to su pokreti za priče. Leva noga, desni lakat, vuna leti na sve strane. Isto kluka čarobnoga, rađaju se čarape bez mane. Bum! Tras! Jedna gotova! Čarape od Savke, to ti je mašina za snove. Obuješ i kreneš, baka iz davnina te zove. Miriše štrudla, slatko od dunja, pileća supa. Projara vruća, o kakva gozba, ljudi milina. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Prvi korak, eto bajbe, mesi testo, sva je bela. Drugi korak, deda dubi od drveta lađa cela. Treći korak, kapa, šal, što su tebi ispleteni. Svaki bod je uspomena, dani topli nasmejani. Hej, pazi! To nije vuna, to je vreme skriveno u niti. Čarobnica Savka zna foru kako prošlost uhvatiti. Navuci čarape, I čuti, oseti, to je to magija. doviđenja, prijatno. Čmerile mamune. Draga dečice, jela ovamu novu avanturu sa Bubu i sa Bibija. Pletenim čarapice, još lečka i gotovo. A vi roditelji udarite jedan like i subscribe, pa ću i za vas jedne čarapke da ispletem. Ljubi ve baba Savka. Mua.